Dečki, posao je prva liga, televizija, ono, mrak, ženske, poznate osobe odlaze, dolaze, ono muvana, ludnica, kada vam... Ma da. A, jel? A zakaj si onda ti tam? Zakaj se ja tam? Ja vozim, kužiš ove voditelje, glavne face, ono, ekipu uglavnom. Jel? Ja sam mislio da ekipa ima svoje aute. Ma... I dečki, mogu vam reći, znate, njihov posao uopće nije lagan, ne, ne. Pa kaj ima teško, kaj? Sam čitaju ono kaj im drugi neko napiše. Jura, velim ti, nekoliko tamo kolega mi je reklo da bi radije kopali bi ljudi radije ove kanale nego bili televizijski novinari. Možeš zamisliti, ej. Ma nemoj, to more reći samo one koji nikad ni kopal kanale. A ti kao jesi? Naravno da jesam. Da znaš, da bi radije bil televizijski voditelj nego ovo. To ti od godina, znaš. I kaj veliš? Ženska je prva liga, a? Ajde, molim te, mislim, ja sam izgubil sve kriterije. Dečki, jedna ljepša od druge. Ne mreš vjerovat, mrak, mrak. Ajde, vada je nekom pala sekira u metru. E, cure, ste čule da se moj tata zaposlio na televiziji? Ma daj, pa vodi vijesti. Prije voditeljeve pse u šetnju. Ne, moj tata nije šitač pasa. A dobro, sorry. A šta radi? Pa vozi. A, vozi pse. Ne. Skoro si pogodila. Ne, kozo, vozi TV zvijezde. TV zvijezde? Pa kaj vodi onda i onu voditeljicu vijesti, Jasminu? Pa, nemam pojma, valjda, ne znam. Pa daj, ako da, mora me upoznat s njom, mora, molim te, molim te! Dobro, daj. Pa zašto se ti moraš upoznati s njom? Hello, Angie i Jasmina, pa ti znaš kako nas gleda? Pa, znam. Sanja, ne slušaj nju, moraš mi učiniti uslugu. Kako usluge? Sanjić, moraš mi sve saznati. Koju farbu koristi, koje sjenilo, koje sjajilo, koje rumenilo, gdje ide u teretanu, s čim depilira se, koje tampone nosi, koje uloške, koji dezić koristi, s čime lakira nokte, sve mi moraš saznati. Molim vas, samo krenite, što dalje i što prije od ovog mjesta. Gospođice, vi ste opet izvan sebe, šta je bilo? Ma samo krenite. Jeste dobro? A očito niste. Molim vas, vozite me samo negdje dalje, da ne idem večeras kući, ne želim biti sama. Pa, ako ste za, možemo skočiti u grad, samo ja prvo moram skočiti doma da uključim ovo grijanje, znate, poslije će biti hladno, pa... Ma svejedno. Dobro, a kaj si ti tak, živčana? A što si ti uvijek idiot? Nemoš nijednu večer prove sa mnom, uvijek ferdo, ferdo, ferdo. Gle, Lili, rekli je da bu se javili kad završi, ne, a to je već trebalo biti. Znaš da se brinem, stalno je za volanom. Brineš se, Eli? Da. A što si ti, Jure, ne bi brinija mala za mene, a? Oni su mi dani, Jure. Pa dobro, kaj si to jedan brinut, pa to je sve normalno. Normalno, Eli? Pa da. A tak ti svaki mjesec, u istim intervalima, ne? Tu nema ništa nepredvidivoga, tu nema iznenađenja. Eli? Pa da. Jel nema iznenađenja? E, saš ti, Jure, vid kakvo ja tebi iznenađenje spreman! Evo, sad će se sobica ugrijati, imam etažno grijanje, pa dok krene. Šta je sad? Jesam nešto krivo rekao ili što... Ma ne, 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 ta televizija, taj stres, ta nerealna očekivanja, mislim, ja to ne mogu više, a nemam čak nikog da me dočeka s rodnu dušu. Znam, znam, znam kako je to, ali možda bi trebali nekako se istresti, možda zajedno da se ugrijemo ili šta, a? Ma nemate pojma, mislim, ta televizija, to je ono blještavilo izvana, trulež iznutra. Da, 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 da. Ali imam ja ideju, da ja vama pripremim jedan martini. Jako ste ljubazni. Ma nema problema. To je to, lagano mala pripita, rješenje je ono za osvježenje. Sad nema.
Nema masline, kvragu je sad, a Martini bez masline, to je seljački. Pa daj prestani već jedno. Pa nisam još završila! Kako da, kako da, kako da! Ma znaš kaj glava me boli od tvoj kokodake? Kako je to vika? To sam je i tebe i tvoj hormon. Ma, ništa, to su tu moji susjedi, ali i sad ću ja to sretiti. Pa ne, pustite ljude, mislim, to su ipak njihove stvari. Ma nema problema. To su i moje stvari, znate, samo čas, ne. Kada ti znaš kako je kad divljaju harmoni? Hormon. Hormoni, harmoni. Harmonike. Šta je vama? Jeste vi normalni? Vidnan, gospodina s televizije. A što, tamo se ljudi ne svađaju, jel? Da, oko hormona sigurno ne. Ma ostalo, čekaj, otkad se ti mišaš u naše svađe, a? Obično kad se mi svađamo, onda ti utečeš ka vrago tamjena. Lili, gledaj, ne miješam se uopće, nego ako ovak nastavite, hoću reći, uzbunit ćete cijelu zgradu. Eli, brineš se za susjede, a? Brinem se ja za sebe, nego nije sad to važno. Htio sam te pitati, jel imaš možda koju maslinu, a? Kaj? A kaj će ti masline tako kasno? Jura, radim si picu, kuš, nisam cijeli dan ništa jeo, a pizza bez masline znaš i sam. I kako laže. A kad ja pravim picu, onda ga zovem, on baci maslinu. Pa dobro, nije, mislim, baš tak, kuš. Volim da ono stavi jedan trag i da pusti taj šmek i boju maslina. Aj ti muči. Ajde muči, molim te. Lažeš kad zineš. Evo ti maslina, aj ča. Evo. Hvala i... Doviđenja! Dajte malo tiše. Šajde. Okay. Dobar tek! Evo stiže Martini. Ja sam i sad utišao, ali to su inače moji prijatelji, tako da... A ja se čak i nemam s kime posvađati. A možeš se možda na meni ono istresti. Ne. S vama se osjećam tako nekako dobro. Po prvi puta me neko sluša, ja mogu razgovarati. Da. A dobro, sad. Da. Ti ćeš biti moj psihijatar, mislim, kad već pravom ne mogu. Psihijatar? Da, pa ne mogu to dopustiti da dođe u novine, da to pišu, pa misleće da sam luda. Ne znam sad da li ja mogu biti psihijatar, to je to. Znaš, čitav život sam u muškarcima zapravo tražila ženu. A, kinky tip... Da, mislila sam da mogu oboje dobiti u jednome, ali ne ide to tako. Aj, da. Sad gledaj, ja ne znam koliko ja zapravo daleko mogu ići, ali ono, za početak mogu staviti haltere. Ili štrumfantl, ono. Ma što onaj Ferdo Multi, a? On uopće ne zna rajpicu. Znaš kaj? Sve se ja pitam, ne radi li se tu o nekoj drugoj pici? Jure, ma ti misliš da neka ženska kod njega, a? Slušaj, M se ne javlja. E? M traži masline koje ne voli za picu koju ne zna radit. I došao je usred naše svađa, a inače uvijek biži. A šta je? Idem ja provjerit kakvu on to picu radi. Ili možda kakva to pica radi Ferdu. Isus, Ferdo! Ko je to? Ferdo, pa, to je ovaj moj susjed tu. Pa ne smije me vidjeti ovdje. Ferdo! Zašto ne? Pa što će pomisliti? Nije uopće važno šta on misli. Ma ti ne razumiješ. Razumijem ja jako dobro kad je nekom neugodno u mom društvu. Voditeljica vijesti sa vozačem, Ma ne to. A dobro, ajde, ako ti je baš tak neugodno, mislim, može se sakriti u kuhinju, evo. Da, kako da ne. Odmah ženu u kuhinju, nego gdje drugdje. Ali ne trebaš ništa kuhat. Samo se... Jura, mislim, šta to radiš? Probudit ćeš i mrtvace, Daj me pusti unutra, trebaju mi one masline. Ne može ju... Kakve masline? Pa Lilina masline, ne? Služi bio je par martinija da ga lakše zaspi, da me ne gnjavi celu noć. Ne? Jura, kaj? Poigraj se s njezinim maslinama. Imaš cijelu granu na raspolaganju, kuš. Biće mirna ko bubica, vjeruj mi. Ajde. Ferdo! Evo ti masline, no? Zadovoljan? O, kaj su ovo?
Kaj s tom večeras? Mislim, ne javljaš se, pa onda ove masnine, ne puštaš me u stan. Jure, stavio sam malo marihuane na picu, kužiš. Ajde, gibaj, ajde. Ajde, gubi se, ajde. Ferdo, muljaš, muljaš, a? Mhm. A mene nisi uključila. Ej, Jasmina, gledaj, najbolje da ostaneš ovdje. Kužiš, ovo ti je luda kuća, nema smisla da sad izlaziš, nego ujutro kad svi odu na posao, onda lijepo možeš otići. E. A kada ovaj tvoj ide na posao? A ide on za 10 godina minimum. Mislim, to, taj film nećeš gledat. On se obično se inače budi tu oko 10, to ja znam pouzdano, tako da onda ti oko 9 možeš zbrisat, jel? A gdje ću spavati? Imam veliki bračni krevet u sobi, tam ravno sam. A da ja spavam na krevetu, a ti na kauču? Što baš mora biti tako? Mora. A šta me onda pitaš? Mislim, ne kužim. Laku noć, Ferdo, objasnit ću ti jednom. Da, da, možda sutra kad ću te voziti doma, jel? Možda. Za večeras ti na kauču, a ja ću zaključati vrata. Jasmina, ti si svjesna da smo mi odrasli ljudi, jel? Baš zato. Kužim, kužim. I zamisli, tako mi je rekao. Ma joj, ti svi muškarci su obični kreteni od reda. Pa nisu kreteni, nego ne zna pružiti ženi ono što ona treba. Pa vidi nje. Ma jesi ti ona? Jesam. Lili, to je Jasmina, nego ako onda može pružiti ženi što treba? Pa oni ne, previše misle samo na sebe, da. Ali znaš što, nikad ne znaš u kom ćeš naći sreću. E, tako je. Aj sad vi popijte kavu kad ste nam došli. Pa hvala, mogla bi, baš ona prava jutarnja. A, nisam to dugo od mog Jure doživjela. A dobro, aj ti nama sad lepo reci, kaj si ti siroć iz vode? Kaj? Dečki, ako vam ja to sad velim, onda ću vas morat ubit. Prvo reci pa nas ubi, aj. Ha, no dobro, obični smrtnici, vidim ja da ne vjerujete, ali ovo što ću sad reći, što sad slijedi, to ostaje među nama. Dobro? Pa kaj ti je, pa mi smo grobovi, ne? Dečki, znate onu Jasminu što vodi vijesti na mojoj televiziji? Na tvojoj televiziji? Kako ne znam? E, pa ta. Pa šta s njom? Šta ta? Ona je sinoć bila kod mene. A bila i kod mene. Bila je... I kod mene? I kod svakog koji ima upaljen televizor, tako i Jure. Opš. Čekaj, si se ti napušil trave, kaj? Dečki, dečki, dečki. Znate koga sam videl? Videl sam onu Jasminu stelke. Izašla je sa Anđom iz Lilinog dućana. I? Šta sam vam ja rekao, a? Za Anđom i Lili. Pa Lili mi nije rekla da ju pozna. A to još ništa ne znači. A dajte, o čemu se tu radi? Pa Ferdo kaže da je ta Jasmina bila kod njega i da je bilo ono hopa cupa. Ma daj. Znaš kaj, ja niš ne verujem bez dokaza, niš. To kaj je ona viđena za Anđom, ne u susjedstvu, pa to ne znači da je bila kod tebe. Hey. Je, možda je bila s Anđom. Dobro, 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 dobro. Sad ću ja lijepo vama sve dokazat, znate. Pričekajte me tu pola sata, popite pivicu, ja se brzo vraćam. Dobro. To mi ne bu tešku palu. Konobar, pivo. E, to ćeš ti plati pivo. Obustavi. Ti, kaj ovaj laže? Ma laže je kokjer, čovječe. Da, pa daj skoči malo gori, imam cimericu koja bi dala one stvari da te upozna. A bili ti? Daj se, ozbilje. Ajde samo na kratko, ha? Ajde, ajde, dobro. Viki, ajde, tiši se, imamo gošću. Je, pa kaj, pa ne bom se zbog gošće dizala kod dolaze neka velika zvijezda. Bok, ja sam Jasmina. Ona je Viki. Drago mi je. Gle, daj Viki, ajde prestani blejati i zabavi gošću, a ja se odmah vraćam, može? Thank you.
I kako si? Koju farbu koristiš? Koje uloške? Kremice za borice, sve mi reci, deterđent, dezodorans, kremu za noge koje koristiš, reci mi sve. Ej, Viki, kud ti juriš kaj si izgubila glavu? Ma, ne, sad mi je kompletna. A, kam trčiš? E, Sanja, ti znaš ko je kod nas u stanu? Da vidimo, Anđa. Ne, Jasmina, voditeljica vijesti. Ma da, što ona radi kod nas? A čekaj, nadam se da ste pospremile. Ma koga briga, čovječe? Ako želiš vidjeti, moraš požuriti žene na izlasku. Ma daj, molim te, briga me, ja idem u dućan. E, ja isto. Znaš, rekla mi je da sve što koristim je potpuno krivo. Pa idem prvo u shopping, pa sve ispričat frendicama. Aj, bok! Bok. Evo, vicevi u plavušama nisu vicevi, nego istinite priče. I to ti je to. Samo se smješka i onda ti zabe nož u leđa. Ma znam. Ja ih još uvijek imam nekoliko u leđima, a ne radim na telki. Da, vjerujem. Znaš ja, ja ti moram ići. Okej, ali pa ne vrati tu i tamo. Mislim, znam da smo iz različitih svijetova, ali... Ne, ne, rado bih. Super. A da se odmah dogovorimo? To odmah, pa dobro, okej, možeš doći večeras. Mislim da sam sama oko 7. Sama si? Super. Pa, valjda. Znaš kaj, ja ti danas ranije završavam. Samo odem doma se malo srediti i dođem odmah. Može. Pa, pa. Ej, Lili, a šta Viki kaže da ovdje bila ona voditeljica, ha? Šta ona radi ovdje? Došla ti je sama, otišla sa Anđom. Ma, uostalom ne zanima me. A vrlo je simpatična, znaš, ima tako lipe oči. Znaš ti ljudi na televiziji, kad čovjek vidi ovako, mislio bi da im se ne smiješ obratiti. Ajme, šta mi to ide na živce, takva fascinacija s nekom voditeljicom, neš mi ti, ono. A što to tebi toliko smeta? Uzet ću samo ove kekse i mlijeko. Ti nešto nisi dobre volje, he? E, jesam. Dobro, nisam. Majoj, nemam pojma. Aj, reci ti svoje teti, što tebe muči? Ma ništa, Lili, sve okej. Ej, a kaj sama si? Pa da, Viki, otišla je. Aha, a gdje je Jasmina? Čekaj, otkud ti već znaš da je Jasmina bila tu? Ono, nisu nas valjda već paparaci slikali. Da, moš si mislit paparaci. Ma ne, naletila sam na Viki, a i bila sam kod Lili, pa mi je rekla da je bila s tobom. Aha, pa je, bila je tu, ono. Okej, cura, stvarno super je. Super, jel? Pa. O, kad će tako neka super cura naletit na mog super oca, koji doduše čovjek u godinama, ali sve jedno, ne? Da, nego, Sanjice, jel bi vas dvije mogle večeras biti negdje drugdje? A, da, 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 nema problema. Ti samo reci gdje i kada i mi nestajemo. Kak se zove? O kom ti pričaš? O kom ti pričaš? Pa reći ću ti već. Pa da, ajde, reci mi odmah. A ne mogu, vjerujem i obećala sam. Dobro, okej, razumijem. A onda kad želiš da nestanemo? Oko 7. U stvari, pola 7 bilo... Okej. Bok! Ej, Viki. Viki, znaš kaj? Kaj? Angie bi malo večeras htjela biti sama. O, nema šanse. Super je film na telki danas. E, slušaj ti, ideš van jer sam ja lutala po ulicama kad si ti bila zauzeta, znaš? Ko je on? Nije bitno. Aha, onda nije ni bitno da se ja izgubim iz kuće. Ma. Evo ti. Još. Thanks! Bog, dečki, tu sam i mogu vam reći da je sve sređeno. Čuj, a kad mu je vidio? Večeras. Opa, opa. Hebeno, kak bi rekli vi na televiziji. A ko je plan? Pa ništa, ja ću je lijepo pokupiti jer ona radi do 6, kužiš, i onda ćemo doći tu, u Golubicu. A mi? A niš, dečki, vi budite spremni, ono, recimo, za 6:30, budite ispred birtije, kužiš, i onda kad mi izađemo, onda nas lijepo pratite, ali na sigurnoj udaljenosti, da se ne skuži. I vidjet ćete točno da idemo u stan. Lako je nekog uvesti u stan, je li tako? Je. Ma, mene zanima kaj se događa u stanu, to je, ono, a? Viki, imam ideju. A da? Da, gle, zašto mi baš danas moramo ići u taj shopping? Joj, Sanjić, molim te, e, umri čak, već ujutro ne počnem koristiti sve one preparatiće koje mi je Jasmina preporučila. Želim biti lijepa poput nje. Draga, potpuno te razumijem, ali zar te ne zanima malo više koji frajer dolazi kod Angie?
Sanja, obećali smo. Tako je, tehnički smo obećale. Obećale smo da ćemo se maknuti, ali nismo obećale gdje ćemo otići, kužiš? I gdje bi otišla? Pa ovako. Ja sam mislila, u 6:30 odemo, maknemo se kao što smo obećali, onda se vratimo ispred zgrade, nađemo jednu finu poziciju, lociramo frajera i vidimo ko dolazi, kužiš? Ti fakat nekad znaš biti prava zlica. Hvala, draga. Vozi Miško, punica mi ima rođendan. A to punica valjda može pričekat. Ne može, mrzi kašnjenja. Ali ja čekam Jasminu, dogovorili smo se. Kao prvo ti nisi Jasminin osobni vozač, kao drugo ja ne znam gdje je ona, ona je otišla. I kao treće, punica će mi dobiti histerične ispade ako zakasnim. I zato vozi. Dobro, a s kim će ići Jasmina? Ne znam, vozi u Špansko. Koliko je sati? 6:15. Dobro je, sad smo došli na vrijeme. Ne može sad reći da smo došli kad je prošla parada. He, sad ćemo vidjeti je li Ferdo crnu vunu prede. Ino je. Znao sam, nikad mu nije stajao kako mu sad visi. Ali čekaj, ženska je tu. Je, ali nema Ferde. Sigurno je nek vozi u blizini, pa sad nam prodaje muda pod bubrege, znaš da je ona došla tu sama. Šta vas dvojice radite tu i kakve veze moj tata ima s tim? Sanjice, ovaj Ferdo nam je rekao da hoda sa Jasminom, pa smo došli provjeriti je li to istina. Molim, moj tata hoda s Jasminom. Ona pokvarenjača Anđe sigurno to zna, ništa mi nije htjela reći. Šta će Anđe? Nego, ajmo mi za njom. Šta vi radite, Olicu? Anđe, treba doći dečko, a mi ne znamo ko je on. Ma, dobro, to sad pada u drugi plan. Ko je? Ja sam Srećo. Žurila sam da dođem što prije. Anđe, sa ženskama, pa kako? E, pa Ferdo do sad možda i nije lagao. A od sada mu ništa drugo i ne preostaje, jel? Znaš kaj, ja idem unutra, sigurno jer sam i na mene treba. Ma, niš ti niko, ja sam čula. Ne. Ajo, jazan moj tatica. Ajde, molim te muči, ti i tvoj čač. On je sve ovo izakuva, da nije bilo njega, ne bi se ona uvaljivala Anđi. Ja ne vjerujem. Oči ne varaju. To su moderna vremena, znaš. Sad više nije bitno je li Ferdo imao s ovom Jasminom nešto ili nije. Sad bi bio faca da je tamo soba divjet, znaš. Ma daj, grofe, molim te. Pa dobro, ja moram to slušati, što mi nije dovoljno da moram zamišljati tatu tamo s tom Jasminom. Sad još da je zamišljam s najboljom frendicom, pa ti si stvarno malo bolestan. Sanjica, to su ti novi kriteriji sad. Ma, kriteriji. E, bok ljudi, šta ima? Ajde, tata, možeš prestat glumit. Pa, Sanja, ništa ja ne glumim, mislim. Dečki, malo sam, znam da kasnim, ali jednog voditelja sam hitno morao otfurati na jedno mjesto, tako da. A je, ti zaglavio s voditeljem, Anđa s voditeljicom. Kam ide ovaj svijet? Daj, Ferdo, ako je Jasmina imala nešto s tobom, sada više nema. Ne, sad. Gle, tata, Jasminu si možeš prekrižit. Šta, mislim, ono, vidjela si je ili, ne znam, ima nekog frajera, ne kužim. Pa gle, tata, promijenila ona puno više od frajera. Se meni. Što se promijenila? Spol. Se, ne kužim, šta, svoj? Ne, tvoj. Što ti je? Ma, ništa. Jo, pa daj, opusti se, malo sam napita. Ma, opuštena sam ja, hoćeš ti možda kave ili... Ne, pa ja bi samo da si tu sa mnom. Evo, tu sam i... a da ja pozovem Sanju i Viki da nam se pridruže, ha? Zašto? Pa, mogli bi imati pravi babinjak. Mrzim babinjake, mrzim ih. Uglavnom, mislim, što sam ti već dosadila. Pa ne, ali nisam baš ovo tako zamišljala.
Ali nikad mi se nije dogodilo da me ženska ostavi zbog ženske. Dobre, pa nisam ni bil s njom. A dobro, ali bi bil, jel? Kriva procjena, ajde. Nikad u životu nisam doživjela veću blamažu. Pa ne brini, pa neću nikome reći. Ali mislila sam da ti se sviđam. A Jasmina, pa sviđaš mi se, ali ne baš na taj način. Joj, ma pusti te glupe spike. Mislila sam da si hrabrija. Mislila sam da želiš isto što ja. Jasmina, žao mi je. A ja sam mislila da ćemo samo brbljati i da ćemo tu se porazgovarati i to... Što je ovo? Kako mi šminka? Svi van, svi van! Kaj ste vi sad došli? Gdje je frajer? A da Viki šuti. E, možda ti ja mogu pomoći. Ej, hvala. Ne? E, znaš kaj, moram ti nešto reći. Angie ti je nekad zna biti jako bezobrazna. Znaš, meni je prošli tjedan Viki rekla... Viki, zašuti. Bilo mi je drago. E, pa i meni. Ovo je previše za mene. E, pa možeš kod mene, evo, ja mogu biti tvoj psihijatar.